Boli me, boli, doktore, rak, prepišite mi kancer, mrak. Nek mi daju otrove, moj kancere. Doktore, prepiši mi tumore. Nek me tumori unište za svoje, brate, zračenje. Hej, tumore, pomogni mi da odem s ovog sveta koji je crn, a ja sam beo, a ova plavuša, ona se pipka po kosici, kao da je ona samo ima kosu, a ova druga kao da je ćelava. Svi su imaju kosu, ali sebičnost, svako misli na sebe i nikad niko nije platio frizuru za drugoga, samo misli na sebe. A to je materijalni svet. Evo, ova se javlja na telefon, neće se javi meni. Viš? To je pokvarnost. To je kvarno. Neće meni da se javi, ja sam normalan. Samo pokušavam da vam pomognem, ali vi, vama nema pomoći. Braje! Vama nema pomoći, vi ste zagoreli, zaostali u razvoju. Jebi ga, šta ću vam ja? Ja sam Jedi, ja nisam vodinstalater. Ja nemam dlake na jeziku. Nemam dlake, a žene su neke, teške i lake. Ja nemam dlake. Svi se jebu na farmi i parovi. Jebem li vam mater, bre, u pičku, vama i parovima i na farmi. Prš u pičku, mater.